Slika koja je još uvek više pravilo nego izuzetak. Divlje deponije pored puteva i saobraćajnica, često i u samim naseljima. Niko ne voli da ih vidi, ali ih mnogi i dalje često koriste. Najveći deo otpada koji nastaje u Srbiji završava na deponijama, legalnim, sanitarnim ili divljim deponijama kakva je ova pored autoputa Beograd-Novi Sad. Procenjuje se da u Srbiji ima oko 2000 divljih deponija, ružna slika, ali i ozbiljan ekološki problem. U Gradskoj čistoći Beograd kažu da su svesni da dugoročno rešenje nije saniranje deponija, već smanjenje otpada, tako što će se on reciklirati i ponovo upotrebiti. Beograd i Srbija su tu na početku. Moram da kažem da imamo 53 reciklažna ostrva u gradu Beogradu, koja možda u ovom momentu nisu vidljiva, ali imamo u nabavci trenutno još 30 reciklažnih ostrva i bit će svakako pokriveni centar i periferija grada. U delovima grada postoje posebne kante ili eko-kese za reciklabilni otpad. Građani koji ih koriste imaju delimičnu subvenciju Infostan računa. U Ministarstvu zaštite životne sredine kažu da nacionalna strategija predviđa da Srbija u sledeće 4 godine dostigne nivo od čak 60% reciklaže. Druge zemlje recikliraju 50%, neke čak i 80 i 90%. Napredne zemlje, dakle ekonomski jake zemlje, recikliraju jako puno otpada. Veliki procenat je reciklaža u tim zemljama. I shodno primjerima tih zemalja, dakle mi idemo jednom dinamikom unapređenja ovog sistema koja je zaista prosečna i odlična u skladu sa ekonomskom moći Republike Srbije. Problem je što daleko najveći broj građana u jedan kontejner odlaže sve, od papira i plastike do ostataka hrane, jer uglavnom nemaju drugog izbora. Te kad svako domaćinstvo dobije mogućnost da razdvaja otpad, rezultati će biti bolji, kažu u reciklažnom operateru Sekopak. Sve preko 40% može da se ostvari samo ukoliko se uđe u domaćinstvo, ukoliko se uđe u komunalni ambalažni otpad i to su tačno pokazatelji iz Evropske unije. Znači zemlje koje nisu razvijele primarnu selekciju, koje nisu razvijele komunalni ambalažni otpad, nisu podizale svoja komunalna preduzeća na viši nivo, su došli do 50% reciklaže i preko toga ne mogu. Znači to je kraj. Evropski šampion u stopi reciklaže je Belgija, koja reciklira preko 90% ambalažnog i 70% ukupnog otpada. U Briselu razdvajanje smeća je zakonska obaveza, a svako domaćinstvo ima bar 5 kategorija smeća. Le sac bleu, c'est pour les plastiques, les petites bouteilles, également les tétraparks. Et voilà. Alors, également, il reste quelques déchets du repas. Et ça, nous avons un sac orange pour cela. Voilà. Alors, pour les autres déchets, il y a le sac blanc. Voilà, ici, le sac blanc. Quand on a fini de lire les vieux journaux, les lettres et tout ça, il y a le sac jaune. Voilà. Voilà. Et alors, nous avons également un jardin. Et ça, c'est très pratique. Voilà, on met tous les déchets verts dans le jardin. Dans le sac vert. Voilà. Na ulici nema kontejnera, već se kese odnose odgovarajućim danima. Razdvojeni otpad odnose kamioni za selektivno prikupljanje smeća. U ovom kvartu Brisela vreme je za plave kese, što znači za ambalažni otpad koji se prikuplja i zatim odnosi dalje u centar za reciklažu gde se otpad dalje razdvaja. Model Belgije je postepeno uvođenje kombinovanog sistema podsticaja i obaveza za građane da razdvajaju smeće već u svojim domovima. Oni koji to ne čine ili ne čine dobro, plaćaju više. Avec ce cadre législatif incitatif, le système du pollueur-payeur à travers le sac payant et les obligations de tri, plus une communication adaptée, je crois que là, la recette du succès est là. Je veux dire, qui aurait encore intérêt à ne pas trier, sachant qu'en triant, on fait du bien à l'environnement, mais aussi on fait du bien à son portefeuille. Napraviti sličan sistem u Srbiji i uskladiti ga sa evropskim standardima u zaštiti životne sredine biće jedan od najvećih i najskupljih zalogaja u procesu pristupanja. U Evropskoj komisiji uvereni su da vlada razume izazove.
You've got the first steps in recycling. You've got some progress which has been made in recent years, and that's growing slowly. But based on our discussions with Serbia, the Serbian government knows they have ahead of them probably 20 years program of investment to move from where they are today to being in a situation where they are fully conforming with not just the letter of the law, but actually implementing EU environment law in relation to waste management. Da bi postala članica Evropske unije, Srbija neće morati da reši sve ekološke probleme, ali će morati da ubedi Brisel da ima plan, rokove i finansijska sredstva. U nekim školama u Beogradu učenici su već dobili priliku da razdvajaju ambalažni otpad koji zatim otkupljuje gradska čistoća. Bitna je s jedne strane motivacija, sa druge strane edukacija. Deca postaju svesna da prvo treba živjeti u lepom okruženju. Drugo, svi ti nazovi otpadci mogu da se koriste, da se prerade i oni su svesni toga i na taj način se tako deca i ponašaju. Škola je i prostor u školi, dvorište, učionice su mnogo čistije, mnogo uređenije. Iskustva drugih zemalja pokazuju da edukacija dece daje rezultate tek kad se i izvan škole uspostavi sistem i infrastruktura za odvajanje i reciklažu otpada.